ήταν profesori rade na bubljacima, studenti studiraju bez ikakve perspektive. I ko je za to kriv? Pa prepoznat će se oni sami. A ja se protiv takvih borim pesmom. Kupio sam sad da ne budem sam. Uklijem da me neko životu prati. Jedino sam u njega siguran. Uklijem da me nikad kapirali i pronašli zajedničku temu. Ne kažem da svi su ljudi zli, ali opeli prednjače u srednu. Hajde da zajedno Махай мо